Skrbni miši. Tekst od Štefanije Prikosović. U nekom malom staniću živu Mija i Marko sa svojimi roditelji. Tata miš čita novine u svojem stolcu. Kćer Mija je jur puno glada, ali v špajzi, nažalost, već nije hrane. Mija i nje brat Marko si zamu košaru, korbu i kola i se odpravu iskati hranu. Oni dojdu do lipoga velikoga stabla. Stablo je puno jabuk, a i u travi ležu zelene i črlene jabuke. Mija i Marko idu dalje i dojdu k velikoj štali. U štali je konj. Miši ga pitaju je li ima on nešto za nje. Konj im ponudi žita u vrići, a za hvalu mu miši daruju veliku črljenu jabuku. Pun veselja zame Marko lopatu i naklade je žito u kola. Zame si i kukorice ka visi na stijeni. Mija najde punu korbu s krumpiri i mrkvom. Nameće povrće u svoj mali korbac. Mija i Marko su dopremili domom sve času našli. Majka miš počne veljek kuhati dobro jilo. Puni veselja zbog toga času svega našli i dobroga skuhali, si na podne svi skupa daju dobro račiti.